Uspeli smo malo pre, Stefanović, Mojsilović, Žarković i ja, nešto još novca da obezbedimo za kupovinu važnih borbenih sredstava. I nije malo baš novca, tako da sam hteo i da vas obradujem, zato smo se malo duže zadržali kraj godine, pa možete da pravite analizu imamo li viška novca ili nemamo, da to iskoristimo. Uvek je najbolje kada iskoristite za odbranu zemlje. Hoću vam se zahvalim na trudu, na onome što stručno nazivaju revnosna služba, na dobrom radu, na ljubavi prema otadžbini, da vam kažem veliko hvala i veliko hvala pre svega vašim porodicama koje su vaš poziv razumele, ali da kažem da je pred vama svakako, bez obzira da li je reč o malom broju njih koji nisu daleko od penzije ili o velikom broju njih pred kojima su godine i decenije rada, jedni i drugi imat ćete važne i velike zadatke u budućnosti, a to je da naša vojska bude snažnija, da naše ratno vazduhoplovstvo protiv vazdušne odbrane budu mnogo snažniji nego što su bili, ali istovremeno imat ćete i dodatnu obavezu kao nosioci odlikovanja, kao nosioci medalja. Vi niste više samo oficiri i podoficiri. Vi ste sada neko ko mora da bude primer svakome na svakom mestu. Od parka, pozorišta, do restorana. Na svakom mestu vi ste neko koga je država Srbija odlikovala. Neko ko uvek mora da pomogne, neko ko uvek mora da bude pažljiv prema drugima, neko ko uvek mora da bude najodgovorniji i najozbiljniji. To nije uvek lako i svi smo ljudi i grešimo i gluposti napravimo, ali sad da imate u vidu odgovornost na vama je mnogo veća nego na svakom drugom, nego na običnim ljudima koji nisu nosioci odlikovanja. I u zahvalnost vama i vašim porodicama moja jedina molba je da ne mislite da je služba samo da prođe vreme i može li država da obezbedi, a država hoće i može da obezbedi više nego što je obezbeđivala ranije, što mislim da se i vidi poslednje godine. Ali ono što je naš posao, dragi prijatelji, je to da pre svega i u svakom trenutku možemo da sačuvamo i zaštitimo našu zemlju. I da budemo ozbiljno pripremljeni da zemlju sačuvamo i zaštitimo, ne da nam se, kao što zdravstveni radnici moraju da budu spremni da pomognu kada imate ovakav tip zaraze, naravno da će jedan deo uvek da ode na bolovanje i pola života će da prođe, biće na bolovanju da bi sebe sačuvali, ali najveći broj njih će da budu veoma pošteni prema svojim klijentima, veoma pošteni prema državi, ispunjavajući najlepše zakletve koje su nekada položili. Naša zakletva, vaša zakletva je ta da mi moramo da čuvamo i zaštitimo našu zemlju i zato je važno da jačamo naše odbrambene kapacitete, našu borbenu gotovost i verujem da uz vašu posvećenost, uz vaš rad i vašu marljivost možemo da odvratimo svakog potencijalnog agresora. Još jedan put veliko vam hvala na svemu, na svim sitnicama, na svim velikim stvarima koje ste uradili i želim da se u moje ime zahvalite i vašim roditeljima, onima kojima su roditelji živi, ali i vašoj deci, vašim supružnicima i vašim suprugama i vašim najbližima, braći, sestrama, svima koji su uvek razumeli šta je vojska, voleli vojsku i voleli Srbiju. Hvala vam još jedan put i živela Srbija. I čestitam.